Tatra ima. On je lud. Nije tačno. Nije tačno. Lekcija broj 3. Čovjek u Americi prosječan ima dva psihologa. To je normalno. Šta znači psiholog? To je u savremenim zapadnim društvima se trči za kapitalom, gde se trči za kapitalom, nema vremena za druženje i psihijatri kad dođe, to mu dođe kao kafe prijatelj. Neko s kim ćeš se ispričati, jer na zapadu se ne drže ko ovde na kafe, kafe finansiraju u brazilske i turske. Na zapadu trče za dinarom ili su pod stresom. Imaju dve opcije. Većina su pod stresom zato što je sad svjetska ekonomska kriza. Što znači svjetska ekonomska kriza? Pa neko je to negde namerno smislio, osmislio, izmislio, smuo, gurno i sad svi to imamo. E, neki mogu i da se vade. Negdje nije kriza pa će kazati da je kriza. Znači, moje lično mišljenje. Moje lično mišljenje. Vlada Republike Srbije treba da bude profesionalna, ne treba da gleda ko je čiji kadar, da li je ovaj iz ove partije ili ovaj iz one, treba da gleda ko kako radi. Kako seješ, tako ćeš da ženješ. A ako seješ, kako ne valja, žnjećeš. Što ne valja? Ako seješ kako valja, sam će rod da ti pada, dolazi. Znači, dajmo sejmo kako valja. A kako to valja da se seje? Pa lepo, vidite, ja sam moj serijal snimanja počeo tamo kod dole, ja pokazujem prstom, kod onog puta da je pukla cev. Tu ima klizište, ovo su Sremski Karlovci, to je Glinački kraj. Šta znači Glinački kraj? Pa znači ovdje samo uspeva vinograda, ali ne pismene, da izvinem, izrazu. Budale u glavama će saditi koje kakve gluposti i svašta i sve će probati, dok im se iz pameti ne dođe u glavu, pa kad dođe u glavu, onda će shvatiti da je ovo Glinački kraj, da su davnina, davnina ljudi ovdje sadili vino u lozu. Zašto? Zato što to ide dole duboko i traži vodu, jer su suše, vidite kakve je ova godina suša opičila. Znači, suša je opičila, zašto je opičila suša? Podajmo, napravimo da jedan dan ne vozimo kola. Evo, na primjer, prošle osmi. Ajmo 8. septembar da ne vozimo kola. 24 časa da ne vozimo kola. Evo, ja recimo, da vam kažem. Ja ne vozim kola, nego jednom nedeljno. Pa se dajem državi Srbiji 160 eura registraciju, jedva nakupim skupno 4-5 meseci i ovako sam na socijali, tamo vamo grebem se po Americi, prosim, tamo vamo levo desno, nemam čak ni jedan click point site. Ne daju mi kad čuju da sam iz Srbije. Ne daju, zašto? Pa jednostavno mi smo obeleženi. Obeleženi, neko je negdje u medijima, tu te odrešio kesu i platio i rekao, one Srbe napravi da su majmuni, budale, glupavi, da bombarduju, da u Srebrenici su ubili 2 milijarde ljudi, Bože mi oprosti, da su tamo. Mene zove čovjek iz Srebrenice, ne iz Srebrenice, dole iz Pazara, novog preti meni. Ja zovem policiju, kaže policija napravi ovo. Ma policija, da izvineš kaj, samo što ne kaže, češkaj me da dočekam penzije. Čekaj, češkaj me da ovu ovčicu, igre se igrice na kompjuter, zajebavaju se, brate. Dođe meni u ponoć da me uhapsi. Dođe s pištoljem punom ratom opremom. Ja mu kažem, e, pucaj brate, što si došao? Kaže, pa si ti tamo, ja si ti, rekao, ne, ja, moj avatar je. Mani mene, čoveče, ja sam najveći kriminalac sveta, rekao, evo ovaj heroj nosi ispod, ja mu digu francuski, vaš nosi. Pa evo više, ovaj moj kompjuter. Pa on upravlja celim svetom, ovdje su ti sve hakerski alati, ja sam najveći haker sveta, evo oprečeš, evo je hard diskove, vidi koji sam kriminalac. Pogledaj što je ovdje sadržaja neprilagođenih. Pa preveri, ja sam ti najveći manijak. Proveri. Čovjek se nasmeje i otišao. Nasmeje se. A zašto se nasmeje i otišao? Pa zato kad je čuo ko je moj školski drug, i kad je saznao ko je meni prijatelj u svetu, ne u Srbiji, čovjek se jednostavno nasmeje i rekao, mi po pravilu, naš predsjednik sindikata policije ne zna ni kad je dan policije. Mi po pravilu treba da se rasturimo i da se prestruktuiramo. Kad je običan čovjek mojih godina, to shvati, znači 40 koja godina, shvati da treba da se policija prestruktuira u profesionalnu policiju. Što znači profesionalna policija? Profesionalna policija znači, sada mi imamo recimo 400-300 hiljada policajaca, 400-300 hiljada, 200 hiljada se šlepa u civilu, hoće plate i na teretu budžetu. Ne može, brate, kući radite, pravite bogove, tražite pare, snalazite se, molite Evropsku uniju dopuste da se zapošljavamo preko interneta. Znači, nemojte da izmišljate toplu vodu, dođite na radno mesto u 9, popijete kaficu do 10, od 10 do 11 nekog primite i u 11 već ste na nekoj sednici, u 12 druga kafica ili kaficu usput u restoranu, ona, to je fancy, da budete vidjeni, da vam se nova kola vide i kući.
I to na teretu budžeta tako 2,5 miliona ljudi. Pa nije ni čudo što je ova država propala. Pa ne može, brate, da je Nemac 9 godina u 100 godina bio i ukrao svoje zlato, jedno napravio sebi sad privredu, pola kuće u Nemačkoj su na solarnu energiju, imaju kuće, pogledajte dobro, malo prečešite malo sajcove, brate, nemojte sad gledati tu Tijanića u televiziju gde samo gledate ono rukometnu loptu i ništa više, sve se vrti u krug kod Tijanića. Kod Tijanića je sve krv, crveni krst, slagalica, mlagalica i Novak Đoković. To je kod Tijanića sve isto. A taj Nole, kad je toliko dobar, što u Monaku plaća porez? Što Nole hoće za 7.000 eura pola Kragujevca, kad je toliko dobar? Što ne da 7 milijardi eura za pola Kragujevca? Ili 70 ili 700 milijardi eura? Ja Kragujevac ne bi dao ni za koje pare. Srce Srbije, brate. Srce se ne daje nikome. Kakav Novak? Novak je Brejan Fensi Klinčić kojeg su izdresirali, bre, tatva i mama izdresirali ga na kupovniku dok se kralo po Srbiji, dok su socijalisti, vrlo su dobro zna šta su socijalisti radili po firmama Srbije. Ne, zidali su firme i gradili, pa sad imamo ekonomiju. E, socijalisti, socijalisti, vi ste samo promenuli, Vuk dlaku menja, a Ćut? Nikako. E, to je socijalistička partija Srbije. Znači, vi ste samo promenuli način prilaska narodu. Čim vaš generalni i naš premijer Ivica, kada kaže Marici, moj narod, mislim ja tvoj bre, ti si moj bre servis. Ti si bre moj servis, shvati to, kad ćeš jednom svat džabeti te knjige fakulteti. Ti si moj servis, jako sad zvižnem, ti ima da otrčiš ovdje i da, da te pitam šta će ova rupa u ovom putu. Ti ima da je zakrpiš. E, to je japanska vlada. Tako funkcioniše u Japanu vlada i zato pita, pogledaj malo na, ne znam da znaš da uključiš kompjuter, pogledaj malo tamo zašto je japanska vlada među prvih 5 zemalja u ekonomiji, pogledaj koja je srpska ekonomija. I poslije se i pitanje ko je kriv za to, ne Japanac ili ti? Ili socijalistička partija Srbije koja je vladala Srbijom dok je, od kad je Tila umro do sada. Ništa se promenilo, nije gurnulo malo Vuk onog Bradovina da izigrao SPO, Vuk bre lago za pare, glumio bre. Dođe tamo, glumi pucao, Mirko, Slavko, pazi metak. Daj bre, nismo mi toki majmuni bre. Znači, kad kažem braća Srbi, kad kažem, to znači komšiluku celom se obraćam, i onom Rumunu, i onom Mađaru glupom koji dok pije onu rakiju ujutru, dosle mu žena američki budžet puni i snima porno filmove, već peti budžet su pukli i opet im daju po 30 milijardi. Znači, sljedeći 50 godina su im isplanirali porno budućnosti, i Rumunima, i ovima. O Srbiji su isplanirali otpad Evropske unije, odmah da vam kažem. Znači, mi ćemo biti večiti otpad i za viruse. Znači, kad se zarazi net Evropske unije, kod nas će se skladištiti virus u Srbiji. Eto li ko Srbiji, kakva nam je budućnost. Zašto? Pa da nas vole ne bi bacili uranijumske bombe i ne bi morali Kinezi da dolaze, da te bombe prosleđuju duboko dole u zemlju sa 10 dana kiše. Kineska bezbednost, da nas toliko vole. Znači, oni nas baš ni ne vole, da smo jako loše predstavljeni u svetu u medijima. E sad molim bi ove ljude koji malo razumeju srpski u Čikagu, udruženje Volim Srbiju iz Čikaga, molio bi udruženje Volim Srbiju iz Londona, molio bi udruženje iz Japana i Tokija Volim Srbiju da malo pokrene i odrešite svoje novčanike geđovanske, pa da malo plati medije, pa da malo plati kampanje senatora, malo plati kampanje političara, malo se druži, malo nekim ljudima nešto učini, malo velikim ljudima u svetu, dole pesmice na pravo mesto, u pravo vreme, na pravo mestu napraviti notu, čuti, oslušnuti dušu. Kao ja kraljici Elizabeti, žena 82. godine, bolestan joj muž. Punio je da ne kažem svega. Ja lepo pesnicu, fino, iz Srbije, to je naša loza, naša krv. Kraljica Elizabeta je krv naša, ona je Karađorđevićeva krv. Kome drugom ako neću našem? To je naša, bre. Britanija je naša. Exit ovdje kad počne. Pa Britanci pune budžet, ne pune Nemci. Nemac se stisne, odlođe sa 1000 eura, vrati 2000. To vam je Nemac. Oni da će vezeti poču pod ovo jedine pravi biznis. Jednog gore ima vinograd nemački. Znači nemojte se za montažni, to je montažni vinograd. Ja nikad nisam vidio da se vinograd napravi tako brzo. Nema, tehnologija. Dok mi vozamo džipove, fensiramo i gledamo turske serije, dosle Nemci rade. Nemci podlogu imaju zlato iz ratova, oni su to zlato napabirčili, stavili u banke i krenuli da rade. E sad mi treba isto tako da napabirčimo zlata i da radimo. E sad gledajte gdje ćete zlato da pabirčite, sigurno nećete naći u indijskoj partiji ljubitelja krava. Pogledajte ko je vodio Srbiju od Titove smrti do sada.
i da ima zlata. Sigurno nema u Indiji. Ima ga u socijalističkoj partiji Srbije i njihovim sinčićima koji voze džipčiće. Tamo je